se tiho kreće, ispred sebe vide jade, vide pretka gde krvari, uzdaše se u svog Boga i u seme ljudske sreće. Sadimo ovde, u bespuću, društvo prave lešinari. U čistoti svojih duša nisu znali šta se sprema. Molili se dragom Bogu, o slobodi snove snili. Saznali su da bezbožnik u grudima srce nema. Pre polaska ikone su od zlotvora dobro skrili. Iscrpljeni, gladni, žedni, do gore su jedva došli. Crkot ptica i šum reke s njima sada razgovara. Pomisliše u tom jadu da su stigli i da su pošli. Dok zaneti tako stoje, starac jedan progovara. Draga braćo napaćena, radujmo se ovom raju. Ova naša sveta gora utočište nama nudi. U rajskome ovom vrtu neka sada svi to znaju. Napravimo svetilišta i budimo časni ljudi. Kao majka prvo čedo, primila ih sveta gora. Morava im vodu dade u planini bilo građe. Zidali su i gradili od osvita ranih zora. Crkve što su napravili, poništi im svo beznađe. Mi smo sada na Mojsinju, gde baciše seme oni. Njihova je bosa noga ovom gorom koračala. Prohujalo mnogo dana, ali još gorom zvono zvoni. Krvava je svaka stopa našu veru sačuvala. Ni spadine južnih strana sneno potok sad žubori. Bistra voda kao suza pesme peva dok se sliva. Mnogo ima ruševina na Mojsinskoj svetoj gori. Mnogo ima naših duša. Svaka slatke snove sniva. Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Evo, okupismo se ovde pred kapijom Mojsinskog neba da zajedno saborujemo u ovoj prelepoj porti crkve Svetog Ilije, koja je podignuta 1882. godine na temeljima Svete Nedelje. I po predanju Sveta Nedelja potiče iz perioda srednjeg veka, u vreme dolaska Sinaita, kada je knez Lazar, sveti knez Lazar, darivao ovaj divan prostor, ovo gorje, da bežeći od najezde od Turaka nađu utočište sa Sinaja i sa svete Atonske gore. I dođoše ovde Sinaiti i počeše da grade crkve, bogomolje, kapele i na ovom prostoru Mojsinskih planina kažemo da je bilo preko
predanje kažu da je bilo preko 100 crkava i crkvenih mesta. 77 je otkriveno i to je Mala Mojsinska Sveta Gora. Vi svi koji ste došli, dobro nama došli, dolazili uvek u zdravlju, u veselju, u ljubavi, prinosili ljubav nama i ovoj Svetoj Gori, a mi i ova Sveta Gora darivat će vama još veću ljubav i veću blagodat da vas čuva od svih zala i svih problema i svih stramputica, da sve vas vodi pravim, bogobojažljivim putem. Proglašavam sabor otvoren. Znaš li odakle si, sine? Pogledaj planine sive. Sunce zasjalo, ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Duge, vidjet ćeš krajeve duge. Ponesi odavde jedan svet, nek svi vide, nek na ceo svet. Dobar dan, dragi gosti i dragi prijatelji. Evo, drago mi je i nama je velika čast da se okupljamo po drugi put na ovom sada malo proširenom etnokulturološkom saboru. Drago mi je da su nam se, pored pesnika i likovnih umetnika koji su bili učesnici i prošle godine, sada su nam se pridružila i neka etno udruženja i neki dragi naši kuvari koji evo vredno radi dok traje manifestacija, privešće svoja jela kraju da bi mogao da se ocene. Drago mi je što pored gostiju iz cele Srbije, koliko nas ima, mogu da pozdravim i goste iz Makedonije i da se pohvalim da sam upravo od dame iz Makedonije, Miroslave, dobila ovaj šešir koji ću sa ponosom da nosim ovde. Želim da pozdravim i gospodina koji je doputovao iz Zagreba da bi nam se pridružio i ispoštovao ovaj naš sabor. Makedonac. Da, gospodin je iz Zagreba, ali je i on Makedonac, kao što me Miroslava ispravlja.
Poželela sam da se malo posetimo i prošlogodišnjeg sabora, kako je to bilo. I žao mi je što gospodin ovih stihova koje je napisao nije ovde da ih on pročita, pa ću zato ja pročitati jednu šaljivu pesmu našeg dragog i cenjenog kolege Poperu, Zdravka Sretenovića iz Bagrdana. I evo veliki pozdrav za njihovu ekipu koja je prošle godine bila najbrojnija, ali nažalost sada su sprečeni da nam se pridruže. On je posle sabora, evo ovako nešto napisao, ali je pisao kao da sam ja pisala. Jao što sam sinoć jadna kukala ja. Mislila sam da su Milijana i Svetlana sada lica dva. Jao Mirko šta da radim, kako ovu situaciju sada izgladim. Gleda me Mirko onako u čudu. Do sada nije imao prijateljicu ovoliko ludu. Glavo luda, ne diži paniku. Milijana Svetlana je jedna žena ta. Zdravka pitaj, on to mora da zna. Tako sam se smirila, a inače sam mnogo nervozna bila. Imala sam tremu, nije da nije. To se vidi, ne može da se sakrije. Uhvati me zort, što bi rekla mila Nana. Stigoše mi pesnici baš sa svih strana. Iz Sarajeva, Nikšića, Zagreba, dočekati svakog moraš, onako kako treba. Gledam Šiku, kod njega ne postoji trema. U debelom hladu u kazanu ručak spremam. A dečica pevaju ko slavuji i ne treba muzika da im bru. Behu tu još mnogi gosti naši i moji dragi iz Bošnjana folkloraši. Kako igraju da te uhvati Milina? Uplaših se samo da li će da izdrži bina. Stavila sam na dve klupe da mi gosti sedu. Na suncu da recituju, a u hladu da jedu. Srećom, nikog nije sunčanica strefila. Još bih i za to kriva bila. Al da li na suncu ili u hladu, ništa omelo nije prijatelja gradu. Igra, peva i muzike svira. Pesmom svojom u srce nas dira. Eto, to je jedan deo atmosfere, pesma ima još da sada ne dužim, ali to je neka impresija od našeg kolege, koga evo još jednom pozdravljam. A sada ćemo pozdraviti naš cenjeni žiri, koji je radio u tročlanom sastavu. I ponovo moram da napomenem da žiri je pesme dobijao samo po čifrom i lično je njihov izbor za pobednike. Profesor, doktor književnosti, Predrag Jašović, profesor na Filozofskom fakultetu, koji je ovde među nama, ja se nadam. Jeste, gospodin je ovde. Drugi član žirija je naš profesor Veljko Stambolija i on je takođe ovde prisutan i on zajedno i treći član žirija je Milorad Kostić, profesor iz Sarajeva. Tako da je žiri vrlo kompetentan u donošenju pravih odluka i pravih rešenja. Mada mislim da su mnogi zaslužili da isto budu nosioci tih nagrada, ali naravno ne biraju se svi, a svi među jednakima odlučili od žiri da to
čućete ko su pobednici u slobodnoj formi i ko su pobednici na temu duhovnosti. A sada će i sami članovi žirija, evo može prvo gospodin Predrag Jašović, da nam kažu svoje mišljenje o pristiglim pesmama i da li smo ih puno namučili. Pa evo, gospodina, molimo da nam se pridruži na bini i kaže neki osvrt. Nema potrebe za pauzu, pa to znam, ja sve što sam imao da kažem, ja sam to napisao, dakle, kod mene je sve javno. Kao što su rekli ljudi, zaista je to došlo kod mene, čak nisu došle ni šifre, kod mene su došli samo materijal, tako da ja ne znam ni šifre. To je što se toga tiče, iz onog obilja, jeli, pisanog materijala, imalo je šta da se, kako kažu, pročita, probere, kako već. Koliko sam znao i umeo, ja sam to ocenio, verujem da su i drugi članovi žirije takođe radili prema nekoj svojoj savesti, prema nekom svom znanju, prema nekom svom obrazovanju i to je što se toga tiče. Svakako pozdravljam domaćina, pozdravljam sve vas i uživajte u današnjem danu. Toliko od mene, hvala najljepše. Veljko Štambolija, on je naše gore list sada prolistao ovde u Svetoj Mojsinskoj gori, mada je iz, sa drugih gora i planina. Pozdravljam Veljka Štambolija. Ali Pelcer se primio iz Krajine ovde u Tarapani. Izgleda da isto drvo raste i u Krajini i ovdje u Srbiji. Pod istom zastavom. Najprije da vam čestitam na ovome lijepom saborovanju, oboma. Hvala puno, hvala, čast nam je. Lijepo vas je sve ovdje vidjeti, lijepo ste se spremili i lijepo saborujete. Također, kao što je rekao moj kolega Peđa, došlo je tu oko stotinjak pjesama i 50-ak pjesnika, jer su se po dvije pjesme valjda slale. Uglavnom, nisam ja imao problem da nešto to odaberem. Bilo je tu i lijepi pjesama, ali ja sam se držao tematike organizatora, a tematika je bila uglavnom duhovna poezija i rodoljubiva poezija. I nešto malo u slobodnom odabiru. Nadam se da smo zadovoljili one umjetničke kriterijume po kojima smo to i radili. Ja sam to dobio šiframa, tako da imena nisam znao, a i nikome telefonom nije zvao osim Mirka, tako, a i on nije intervenisao, kaže prepuštam Velja sve tebi. I eto, dobili smo pobednike koji će verovatno sad biti srećni, jer će na ovako lepom mestu dobiti neke nagrade. Hvala. Hvala još jednom profesore, hvala gospodinu Jašoviću. A evo sada, dok ne počnemo sa predstavljanjem pesnika, učesnika sabora, da vas KUD Mladost iz Makršana zabavi jednom svojom plesnom koreografijom. Evo, izvolite. Thank you.
Thank you.
Pa vi to lepo radi sa deca. Neće da mi ispustimo. Ja sam tu malo s njima. Evo skoro curimo šta treba. Zahvaljujemo se ovoj divnoj dečici i nadam se da ste svi uživali u njihovoj prekrasnoj koreografiji. Kasnije će se predstaviti i njihov stari folklor. A evo sada da počnemo sa prozivanjem pesnika. I krenut ćemo sa prvoplasiranom gospođom Olgom Radenković, koja je osvojila prvo mesto za duhovnu temu uz jednoglasnu odluku žirija. I gospođa je, evo moram i to da kažem, iz Kruševca, Kruševljanka, i ona će nam pročitati pobedničku pesmu. Čestitam, Olga, puno. Pomaže Bog, braću, sestre. Dobro mi došli u moje Makrešane. Gračanica. Nad Valjevskom Gračanicom bela se zastava umjesto zlatnog krsta njiše. Gračanica sa Kosova plače, vrišti i tužno uzdiše. Sestro moja, tebe potopiše. Ja postojim za obe, a kako li se meni piše? Oko mene zlotvori su razni, katad Bog će da ih kazni? Tonem, sestru, suzama za tobom i molim za oproste što patim za tobom. Okovaše srce u kamenu, gledah sestre braću u plamenu. Simonidi skopaše oči, ko nam istoriju stih i pesmu pretoči? Tala zlobe oko mene kreće, stiže opet kosovsko proleće. Srpskom rodu jezik kroje, da u braku nisu oboje. Malo ih je ostalo da se srpstvo brani, proterani i prognani. Nemaju ognjišta, ali im duša za molitvom vapi. Pa mi oko kuće gaze nepoznati dželati. Tuđinci me čuvaju, decu mi izuvaju. Lazarica mene zove, dolazi kroz snove. Čuvaj, sestro, Kosovo nam ravno, Lazarevo ime poznato i slavno. Mnogo nam je krvlju natopljeno, srpski rode, sabljom do slobode. Ažde se namnožiše, da se srpsko sa Kosova zbriše. Istoriju pišu arnauti, da zauvek Srbinu ćuti. Car je Lazar izgubio presto, a ti, Gračanice, sačuvaj mesto. U snovima doći ću ti često. Hvala. Hvala Olga, a evo naša pobednica dobit će i neke nagrade koje će biti uspomena i sećat će na ovaj naš sabor. Evo za uspomenu i jedna umetnička slika. U slobodnoj kategoriji je pobednik neko ko nije mogao danas da nam se pridruži jer on živi u St. Galenu u Švajcarskoj. Gospodin Sava Ilić, rođen u Šamcu, Republika Srpska. I on vas je sve veoma pozdravio i rekao da mu je žao što nije mogao da prisustvuje,
Ja ću da se potrudim da njegovu pesmu pročitam bar upola onako kako bi je Sava pročitao, jer on je jedan koji važi za neke među najboljim interpretatorima. Pesma je sonet Miris jeseni. Kad se spektar boja, gora mara širi, a postelju leto za počinak sprema. U bašti procveta leja hrizantema, proletnjeg zasada, tad jesen zamiri. U raskošu boja blistaju agate, od sunčevih zraka po krošnjama luga. Zamirišu brazde, tragovi od pluga, pokraj žitom zrelim prepune pojate. Tad miris jeseni pleše s vetrovima, a na grani lišće u svom miru stari. Sa znanjem da život što mu Bog podari nije jednak svakom, niti isti svima. Dok čokoti zreli čekaju da kane, kaplja rujnog vina za sve srećne dane. A evo sada jedna mlada gospođica će vam nešto ponovo, nešto otpevati. Jana Milanović, ja se izvinjavam. Evo, totalno sam se zbunila. Evo, izvoli Jana, čast nam je što si naš gost. Ni tu mira, ni ceviza. Usred zimu na ne, usred zimu, usred zimu bostan traži. Bostan nema, bostan nema, bostan nema v režima. Bona ljuba na ne, bona ljuba, bona ljuba, bona leži. Ni tu ni tu mira, ni tu mira, ni cediza. Usred zimu na ne, usred zimu, usred zimu kruške traži. Kruške nema, kruške nema, kruške nema, drške ima. Usred zimu na ne, usred zimu, usred zimu kruške traži. Kruške nema, kruške nema, kruške nema, drške ima. Bona ljuba na ne, bona ljuba, bona ljuba, bona leži. Ni tu mira, ni tu mira, ni tu mira, ni celiza. Usred zimu na ne, usred zimu, usred zimu groj se traži. Groj se nema, groj se nema, groj se nema, giđe ima. Usred zimu na ne, usred zimu, usred zimu groj se traži. Groj se nema, groj se nema, groj se nema, giđe ima. Bona ljuba na ne, bona ljuba, bona ljuba, bona leži. Ni tu mira, ni tu mira.
Ja ću sada prozivati pesnike po redu kako je i napisano u zborniku. Za neke sam zapamtila da su ovde, a prozivat ću sve redom, pa vas molim da kada čujete vaše ime da izađete. Za nju sam sigurna da nam se pridružila i ove godine. Ona je rođena u Nišu, završila srednju školu mode i lepote i u Nišu živi i stvara. A ona nam je Suzana Tasić, koja će pročitati neku svoju pesmu. Dobar dan svima, drago mi je što smo tu u ovolikom broju, na ovom svetom mestu, u ime nečega što je naše, opamtile se i treba da ostane naše za uvijek. Moja pesma je ovako, nije duhovne prirode. Kapi pesme. Klizi kroz krajiča kuvelog lista, što osta da seća na prošlo leto. Kap što na mesečini zablista, ko suza iz lice budno i setno. I vetar šapuće kroz noć tiho, dok srce drhti u osami. Opet se rime javljaju stihom, iz duše pesmu kiša mami. I misli nakisle kroz tamu lutaju, pogledi u daljini netragom beže, i tuge se neke opet svoj putaju, kriju pod kapije pokisle vreže. I uzdah daljina nečujno nosi, stihom na tvoje spušta ga grudi, i rimom spliće u tvojoj kosi, dok usne zrakom zvezda ti ljubi. Jeseni vetre, ti krik utišaj, noća su spori i korak kiši, usnuo negde, tamo je dragi, tek buda je, budan jecaj u stihu piši. I ti se noćas uspavaj tugo, strofa kad voli, ona ne zgreši, i pesma ljubi nedodirom, a čežnja kapima njeni teš. Hvala Suzana, evo izvoli za tebe zbornik i zahvalnica i nadam se da ćeš nam se pridružiti i sljedeće godine. Ja bih zamolila ako je ovdje dr. Žaklina Mančić da nam se pridruži. Marijana Šarović. Nedeljko Neđo Paunović. Evo, žao mi je što nisu i oni mogli doći. Milorad Šarović. A evo sada smo stigli do čovjeka koji je prevalio najduži put da nam se pridruži. Gospodin Ivan Dimoski, rođen u Zagrebu gdje živi i stvara. Izdao je dve zbirke pesama, od kojih je jedna Makedonsko devojče, jer je gospodin makedonskog porekla. A evo moram nešto da vam kažem što nije ovdje napisano. Pre 10 dana je Ivan imao promociju svog romana, prvog romana kog je radio, kako sam ja nešto iza kulisa čula, 30 godina. Pa evo, Ivan će da vam se predstavi svojom pesmom. Hvala lijepo. Lijepi pozdrav svima iz Hrvatske, iz Zagreba.
Hvala lijepo na pozivu i čestitam organizatorima na ovako divnom saboru. Onaj što je ovdje sveta stvar, to je da osjećamo Božju ljubav. I moja knjiga koja je bila promovirana prije neki dan je knjiga pod naslovom Ponovno u očevom zagrljaju, što se misli na ponovno u Božjem zagrljaju. A evo pjesma koja je poslana na ovaj natječaj. Vodi me Bože, vodi me danas, vodi me sutra, vodi me i onaj dan poslije. Vodi me tamo gdje želiš i gdje trebam biti, kao što sam danas ovdje. Hvala što čudo, si došao. Čudo da sam uopće došao, s obzirom da... Ali ne znam kako će otići, nemam mjesta u autobusu. Vodi me na mjesta koja treba vidjeti, kao što je ovo mjesto. Da moja duša osjeti širinu života. Vodi me k ljubavi koju mogu dati i primiti. Ka svojoj dječici koja me silno žele i trebaju. Vodi me tamo gdje me svi prihvaćaju i razumiju. Vodi me tamo gdje mogu govoriti Bože o tebi. I imati puna usta hvale i slave upućene tebi. Gdje mogu pjevati, plesati, gdje mi srce drhti od radosti, a vene mijenjaju svoj tok i umjesto da idu k srcu, one putuju od srca prema dalje. K nekom drugom srcu koje će primiti tvoju riječ, tvoju milost, tvoje pomazanje. Budi mi vodič i usmjeri me tamo gdje me žele. Gdje ću se osjećati slobodno, svoj, a opet tvoj, Bože. Vodi me u život u kojem se toči vino i voda tvog života. Gdje se dijeli kruh svima na jednake dijelove. Tamo gdje ljubav caruje, a duh sveti kraljuje. Tamo želim ići, jer tamo sam stopljen s tobom. Za uvijek. Hvala lijepo. Hvala Ivane. Evo jedna uspomena da poneseš za Zagreb, za Hrvatsku. A evo, Ivan nas je uveo u jednu priču s pesmom o Bogu, pa bih ja voljela sada da nam se na pozornici pridruži, nadam se da nije otišao, Hadži Ivan Milanović, predsjednik književnog kluba Bogoljub. Evo, vraća se, jer sam baš mislila posle ove pjesme da nam se Ivan pridruži. Ali evo, dok nam Ivan stigne, može nam se pridruži Gordana Zdravković, koja je rođena u Beogradu. U tom gradu radi i stvara svoj dar za pisanje, muziku i dramski izraz razvijala je u radu sa decom. I drago mi je da je vidimo i ove godine kao i prošle. Dobrodošla. Bolje vas našla. Dobar dan svima. Drago mi je što sam i ovoga puta ovdje, a nadam se da ću i u buduće dolaziti jer vidim da ovo sve biva sve lepše i lepše s godinom. Hvala. Trudimo se zaista, sad možda i napravimo neke greškice, ali... Nije strašno. Još smo mladi, učimo se. Ja sam konkurisala sa dve pesme, a pročitat ću vam ovu. Zašto ćutiš, rode? Zašto ćutiš, rode? Muko odzvanja. Svetinje te čuju. Preci te se stide. Glave pognuli, oči u oči ne gledaju. Ćutiš, rode, ćutiš. Ostao si bez slobode, ali pomračena svest, nehaj je za tu vest. Izobličen um, traži samo stomak pun. Zašto ćutiš, rode? Proklinjaće te preci.
proklinjaćete pred Gospodom u večnosti, gde su sabrani svi naši sveci. Oteše ti srce, oteše ti dušu, srž tvoga bića, svetu rodnu grudu. Oteše ti ono zbog čega i živiš, zbog čega si Srbin i čemu se diviš. Pa zar ti rode ništa sve to nije, pa zar ti se dušman u nebrima krije. Izdajnike gajiš i njima se klanjaš, sveta, mesta, manastire, neprijatelju poklanjaš. Pokriće te besmisao, sakriće te tamo, digni glavu i bori se, ili gledaj kako ti se budućnost slama. Ne ćuti rodu, ustani rodu. Hvala. Hvala puno, Gordana. Mirko? Da, evo, Gordana će da nam pročita i pesmu učesnika sabora, Mihajla, koji nije mogao danas da dođe. Mihajlo inače piše divnu poeziju, a prvi put je konkurisao na jednom. Hvala. Tamo si rođena. Ovo je pesma koju je posvetio Miri Sajčić, pesnikinji Udruženja književnika Srbije. Tamo si rođena. Možda ću jednom da ti kažem, tebi koja se svega sećaš, i znala si za sve, i šta to znači. Čuvajte ovaj svet, to si nam rekla. Sačuvajte sve što je iz ljubavi i zašto je to važno. Možete mi verovati, rekla si. Nemojte plakati u samoći molitvu kaži. Raširi krila nad rekom života, neka ljubav bude iznad svega. Duž čitavih obala i tamo gde se svet krije i tamo gde uvek znaš da istina lebdi u vremenu i gde ljubav ne traži ništa sem da traje. Seti se, tamo si rođen. Hvala. Hvala Gordana. Evo, iza tebe uspomena jedna. Evo, gospodin Mirko će da... Da, poslat ćemo i za Mihajla, daćemo ti poslat. Može, može. A evo sada vratio nam se Hadži Ivan Milanović, predsjednik književnog kluba Bogoljub iz Jasike. I kažem, eto, htjela sam da nam ono drži mali govor posle ovog o Bogu, ali evo, pošto je gospođa ovo čitala. Pomaže vam Bog, poštovana gospodo hrišćanska, Vladika David bi vas pozdravio, draga deco, velika i mala. Dakle, najpre zahvalio bih se organizatorima što su me pozvali da ja budem ovde među vama. Radost ima je velika. Za ovu priliku pročitao bih jednu pesmu koja je našla mesto u monodrami koju sam nedavno štampao Dragiša Mesec, a pesma je nastala bukvalno na očevom grobu. Pesma se zove Tišina. Gnana tišino glagoljiva, zvuke tvoje slavojske u lugu, ave ti vazdan vrebaju odasvud. Prašnjava magla, oči suzne. Pogled vlažni dao su visine, tamo negde se svilo sunce, namo gde je carstvo tišine. Tišina svuda, mir vlada. Spokojno, moj stari drema. Pokoj duši tvojoj, oče, neka je, neka ona miriše na cvet bagrema. Opet i opet. Kraj Morave spiju vrbaci. Tišina gna na zvezde roji. I tiho, čudesno, stameno ćuti.
u lugu svome slavu je broji. Hvala. Hvala Ivane. Evo jedna uspomena i za tebe. Jana, izvini, molim te, evo zahvalnicu, samo izađi da primiš. Da, Jana, naša mlada umetnica koja nam je malo prije pjevala je čerka od gospodina Ivana. A evo... Moram da ispravim, nisam ja predsjednik kluba, ja sam samo osnivač, predsjednik imamo drugog. Dobro, dobro, ja se izvinjavam, eto, neke tehničke greške. A evo sada, pošto oni malo žure, jer imaju sljedeći nastup, ali su došli da nas ispoštuju. Još jednom, KUD Mladost iz Makršana. Što neće moći da nam se predstave jer su poneli pogrešnu muziku. Žao mi je zbog dečice, zaista. Ali im hvala puno na želji. Evo, bar smo ih videli. Ali zato, evo sada naša dva umetnika. Jedan na gitari i jedan pevač. Imaju jednu specijalnu pesmu da otpevaju. Gospodin Dimovski, gde ste da vas vidim? Pesnik iz Hrvatske i Makedonije. A tu ste, evo za vas pesma. Prvo iz Hrvatske, Alena Slavica, dao sam ti dušu, je li tako? Uživajte. Boki i Dejan. Umetnicima i pesnicima želim puno uspeha u radu i daljem stvaranju, puno ljubavi i zdravlja. Ostalim gostima, prijatan boravak u ovom lepom Makršanu. Godine kosrne nestaju u bijegu, uspomene sa tu,
poljupci u snijegu, o da, poljupci u snijegu, godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam, od tebe i sreće, od tebe i sreće. Ajme neki! Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nemam, ali mi nije žao, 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 žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nemam, ali mi nije žao. Pozdrav za naše on majstore, gospodina Pedi, gospodina Mikaja, bravo za song. Uživajte. Godine ko se nam nestaju u bjegu, uspomene srcu, poljupci u snijegu, da, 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 poljupci u snijegu, godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam, od tebe i sreće, od tebe i sreće. Ajmo reki! Dao sam ti dušu, se sam ti dao, ništa više nemam, al mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nemam, al mi nije žao. Zas, ostani da ti kažem da stojaš, ostani, ovaj dan je bio loš, ostani, da ne bude više sad, jer je tuga sve što znam. Pričaj mi, makar bajke bile to, pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Ti si jedina od svih, koja dođe kada treba. Ti si sunce moga neba, tebi mogu reći sve. Ti si jedina od svih, koje tajne moje čuva. Ti si moja ljubav pruva, samo pođeš bilo gdje. Ostani, nisi ista, ali znaš, ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Pričaj mi, makar bajke bile to dimoski. Pričaj mi, ti ćeš otjerati zlom. Pričaj mi, nek me umire na čas, tvoje ruke i tvoj glas. Tvoje ruke i tvoj glas. Tvoje ruke i tvoj glas! Hey! Makedonsko deviće! Bevo, specijalno za gospodina. Inače, gospodin Rimovski, ja sam Strumički zet, ako niste znali. Ajmo, makedonsko deviće, specijalno za gospodina Dimovskog. Izvore, predare. Za sve Makedonce, ljubim vas, vaš makedonski zvezd pred Boki. Uživajte i za naše Srbe. Sad ko je lepši, ko ima lepša devojči, ne znam. Ali Makedonije, da li Srbija. Kje vidi me, kje vidi me.
malo žustrije, madam, madam, malo žustrije. Makedonsko devojče, kiska šarena, Bogradini nabrana, dar podarena. Da li ima novoj beli svet, poubavo devojče od Makedonče? Nema, nema, neke se rodi, poubavo devojče od Makedonče. Ajmo, deki solo! Dejan Žinko i solo! Voditića, madam Jasmina, Jasmin! I vi, dami gospodo! I naravno, ritam sekcija! Tako je, deki! Koga pesna zapeje, slavuj na pene. Koga zautao da igra, ovelce da igra. Da li ima novoj beli svet, poubavo devojče od Makedonče? Nema, nema, neke se rodi, poubavo devojče od Makedonče. Poubavo devojče od Makedonče. Braće Makedonci, njihove dame, gospodin Demunski i vi, dame i gospodo, posjetioci umetnici. Hvala lepo, hvala na pažnji. A ja molim jednu damu iz Makedonije da ne seda, nego da nam se pridruži ovde na sceni. Dama koja mi je poklonila onaj divan šešir i koja nam dolazi iz Skoplja. A to je gospođa Miroslava Badarevska. Dobrodošla. Hvala. Hvala, hvala. Evo, drago nam je. Zdravo, ja vas sve pozdravljam. Makedonija i Srbija su jedno isto. Mi smo pravoslavna braća koja moramo se štititi i začuvati naša iskonska korena. Volim vas i uvek ću biti pored vas. Ja nosim pseudonim Viktorija Makedonska, imam 32 knjige napisane i dok mogu da se dvižim, bit ću pored vas uvek. Hvala vam, pročitat ću vam svoju pesmu Zaljubišce iz mladih dana, jer sam sada 77 godina, ali ljubav je večna. Bravo, Miroslava. Bravo, Miroslava, bravo. Evo, zaljubih se. Samo da vas prekinem, moram da kažem da je Miroslava, da bi došla do nas, 4 sata sedela u Nišu na autobuskoj stanici i čekala jutros od 1 do 5 ujutru autobus za Kruševac. Pa to zaista zaslužuje jedno divljenje. Hvala vam. Zaljubih se. Kad ti godine prolete i uđeš u zrelo doba, odjednom svega se setiš i tugu veliku osetiš. Koliko mi je značio, saznao nikad nije, tu tajnu u starosti poželim ja da sakrijem. Juni je početak leta, nemoguće je vruće, a on je došao da studira daleko iz svoje kuće. Zavoleka na prvi pogled, za sve je imao dara, dovoljno je uzbudljivo kako slova izgovara. Mada verovala nisam, uvek na njega se setim, to je ljubav bila
koju nisam nikad ostvarila. Hvala vam! Moja ljubav je sada poezija. Hvala puno. Evo, gospodine Mirko, malo ste zatajili. Hoćemo li nagradu za gospođu Miroslavu? Da. A evo, dok Mirko uruči nagradu naše gošći iz Makedonije, da kažem da i mi ovde u Kruševačkom kraju imamo Miroslavu. Ali sada molim gospođu Miroslavu Smiljanić da nam se pridruži, koja je rođena u gradu Stalaću, gde je dočekala penziju i ona je dobitnik mnogih nagrada za životno delo, član je Udruženja pesnika Srbije, poezije Srbi iz Kruševca. I evo, dobrodošla Miroslava. Sto godina i Cecilija da pomogne. Se vidi da smo ovde živi, zdravi, mnogo godina sastajali. Na ovom plateau, odakle počinju Mojsijske planine, tu sam se rodila preko brda i pod kule Todora Stalaća. Tu sam se rodila, tu sam dobila nagradu pesnikinje Tromoravlja, dobila sam nagradu za životno delo Todora od Stalaća. Ja sam Smiljanić Miroslava, 5 knjiga sam izdala, 6 je u rukopisu. Puno vas molim i pozdravljam u svim broju, sa svih strana, mnogo godina da se sastajemo da poživi zdravlje. Hvala. Hvala puno Miroslava, evo gospodin Mirko nosi i za vas zahvalnicu i zbornik i evo očekujemo vas i sledeće godine, jer vi baš živite na mestu o kome smo mi svi pisali. A gospodin poreklom iz Aleksandrovca, nadam se da nisam pogrešila, živi i radi u Beogradu, danas nam je došao po drugi put, znači bio i prošle godine, ali je danas došao i kao pesnik i kao likovni umetnik, gospodin Dobrivoje Lazarević. Pomoć Bog, braćo i sestre, da se sastajemo i saborujemo uvek na ovom mestu prelepom i hvala organizatorima na ovoj lepoj manifestaciji. Pročitaću vam pesmu Mojsijska Sveta Gora. Dok hodam pragom Svetoga Save i svetitelja iz Loze Nemanjića, svetlost Božja sa nebesa pada i blagoslovi goru Svetu Mojsijsku. Tamo gde se morave sreću i ljube, zagaljene kao sestre u veri pravoslavnoj. Gledam monahe kako poje molitve duge, pod vrbama dok voda bistra, reči Božje, raznosi put severa i juga. Kao vetar semena slatka, po livadi cvetnoj, u senci drevnih manastira. Gledam na bregu gore, Vojvodu moj sila, gde nosi krst svoj težak, po zapovesti samoga cara silnog Dušana. Podiže grešni moj silo crkve i manastire, duš cele gore svete Mojsijske, i zali suzama pokajničkim ikone sveca i freske srpskih drevnih manastira. I car Lazar je ovde hodio i sa vojskom se pričešćivao, a u hladu manastira rumeno vino pio krv samoga Isusa Hrista. Bosono gazim svetu zemlju Mojsijske gore, dok okolo mene kodaju seni Svetog Save Nemanjića, Todora Stalaća i slavnih srpskih svetitelja. Hvala. Pročitaću vam pesmu Mojsijske planine. Kad izađem na vrh Mojsijskih planina, vidim kompleks Moravskih kotlina. Vidim ravna polja i sve tri Morave. Vidim bedeme i kulu Todorove zira,
To je spomenik iz naših davnina. Vidim se sve planine i njihove potoke što grle prema, što krve prema južnoj Moravi. Kad Morava nadođe, lovi sve svoja polja i svoje ravnice. Hvala, hvala gospođa Smiljana. Hvala. A sada će nam se priključiti neko ko je rođen u Smederevu, a živi i stvara u Skoplju. Radi je kao novinar, voditelj i urednik. To je gospodin Čedomir Šopkić, koji je na našoj manifestaciji osvojio treće mesto sa duhovnom poezijom. Dobrodošli. I evo, i gospodin je još sinoć došao kod nas iz Makedonije. Dragi domaćini, dragi gosti, drage kolege, drage prijatelji. Biti sa i među vama ovde je zaista živeti život kao u bajci, život kao nadolazeći val, život pun doživljaja, emocija, reči. Hvala domaćinu organizatoru na priređivanju ove divne manifestacije, hvala žiriju na dodeljenoj nagradi, hvala svima koji su omogućili moja pisana reč da krasi ovu divnu knjigu u kojoj su utkane reči oko 60-ak pesnika. Uskoro će i jesen. Neka zajesene u naše sokake nova slova i neka ljudska ljubav bude naš zaštitni znak. Bojanje za mir pred kapijom mojsijskog neba. U mislima nosim nebo, u duši plamen. Hodam bos božanskim putem kroz potoke nevinih jutra, kao novorođeno dete koje Gospod ga uči na prave korake. Sa nadom da stignem do vrha ukorenjene dobrote, da budem prosvetljen i mudar u trenutku, u danu, u veku. U vreme koje ne znam gde počinje i gde se prostor završava. Lepota istine me budi, tihi povetarac sa oblacima pleše, čežnje glas pesmu u meni kleše. Cvet divlje ciklame daje mi znake da pred mojim očima je Sveta Gora Mojsijska. Njene crkve, crkvišta i izvori svete lekovite vode što vezuju tradiciju sa budućnošću naših Svetolazareve Srbije. Knjiga života i sazvežđe ispod drveća na obroncima Srpske Svete Gore donose me otkrovenje, molitveno tihovanje od vremena kada su se samo božanske reči žive, koje imaju dušu i ključ života u kaluđerska pojanja i crkvena zvona čule do naših još neizgovorenih reči pred krstom i molitvama da dosanjamo nedostižno, da shvatimo nevidljivo i neviđenu milost u čudesno mesto kapije Šumadije i Srbije pred kojom sam stigao pokajanjem preko mosta između vekovima sa željom da se još više svetosavska sabranja srpskog naroda šire. Zračak sunca, nepresušni izvor za pesnika, probija se od stiha do stiha i nosi me čistog srca u nedrima do krsta na njemu da napišem da gradimo mir svuda gde god zasija zračak sunca, jer svi zajedno delimo jednu sudbinu koja se zove Majka Srbija. Hvala. Hvala puno, hvala. Evo nagrada i za gospodina Čedomira. Svoju umetničku sliku lično će Čedomiru predati Jovan Karalić, Lalić, ja se izvinjavam, koja je učesnik likovne kolonije ovde kao slikar, ali je i odličan etnopevač. Pa će vam se sada predstaviti i svojom nekom pevačkom numerom.
Hvala još jednom se. Hvala puno, hvala. Što Morava mutno teče, što Morava mutno teče, zahvalnica za učešće i jedan zbornik kao uspomena. Ona je rođena u Požarevcu, piše od ranih dana i objavila je veoma pozitivno kritikovan i čitan roman Hoću svoj život nazad. Ona je Radmila Stojadinović i njena pesma Grešnica osvojila je pohvalu u slobodnoj kategoriji. Dobrodošla, Radmila, kod nas. Pa bolje vas našla, Bog pomaže. Ja sam prvi put ovde, hvala organizatorima na pozivu, izuzetno lepa manifestacija i drago mi je da sam sa vama. Evo, ja ću pročitati neku drugu pesmu, neću baš tu, taj u zborniku, pa je možete sami pročitati. Majka. Tebi, majko, što rodi anđela, da zemlji dušu daruje. Tebi, što kroz bol gledaš, kud nepravda zemljom caruje. U krilo naroda si pustila odojče, da ga nepoznate ruke podižu. Stvorila si svet u prostoru, u kom sloge nema, nit se snovi nižu. Pastiri mu dušu nahraniše i od deteta čovek postade. Plemenit našom zemljom hodaše i do groba čestit majci ostade. Ne mogaše zlobu da izbegne,
na leđima mu teret sveta osta. Sakupljač grehova, a sin Boži, on nam žrtveno jagnje posta. Tebi, majko, što rodi anđela, blagoslaveno ime grlim. Tebi, majko, što gorda samuješ, ponizna molitvama ti hrlim. Hvala. Hvala puno. Gospodin Mirko, molim da uruči nagrade za gospođu Radmilu. Da li nam je možda ovde Duška Kontić? Dobrivoje Gajić. On je rođen u Pestovu, kraj srednjevekovnog grada Vučitrna, živi i stvara u Lazarevcu. I evo, na pozornici će nam se pridružiti gospodin Dobrivoje Gajić. Dobar dan svima, pozdrav, drago mi je što sam danas ovde sa vama. Ja ću vam pročitati moju pesmu. Čilim od livatko cveće. Zatkaj mi, majko mila, čilim od livatkog cveća, neka me njegovo šarenilo na moj zavičaj i Pestov oteć. Na cvetnoj livadi, dok sam brao maslačak, rukom si mi mazila dečačku glavu, pokazivala si mi novo selo, nedakovati sračak, pa smo kraj reke Sitnice brali ljubičicu pavu. Iz gustog vrbaka čula se čarobna pesma Slavuja i glasovi ratara koji obrađuju polja rodna. Ni Sitnicu jedno stablo nosi brza suja, divnu pesmu peva čobanica zgodna. Glas joj se poljanom razleže, ona se sa Slavujem u pesmi nadmeće. Čuju se zvona sa Vučitrnske crkve i crkve Samodreže, a ja majici za livatski čilin berem sveć. Nek moj cvetni čilin zamiriše ko nevina devojačka duša, mlada čobanica na uvo nek mi peva, sve je stalo, samo njenu pesmu sluša. Od miline srce mi je puno sreće, bela stada, rosnu stravu, pasu. Tu se pesma ratara iz polja čuje, moj čilim od sveća je na najboljem glasu. Sa mog cvetnog čilima sija ikona Simonide, crveni božur i posečna Lazareva glava, kao iz bajke visoki manastir Gračanice, kralj Milutin i naš prvi arhijepiskop Sava. Hvala vam. Hvala gospodinu Dobrivoju. Gospodin Dobrivoj je dobio pohvalu u slobodnoj kategoriji za pesmu koju nam je upravo pročitao. A ona je osvojila treće mesto. Dragojla Divjak Topalović dolazi iz Stare Pazove i njena pesma Šapat moje breze osvojila je treće mesto u slobodnoj kategoriji. Čestitam. Hvala Jasmina. Drago mi je što sam već drugi put na ovom divnom svetom mestu i želim da se zahvalim organizatorima. Hvala, hvala od srca i evo nadamo se i sledeće godine da te vidimo. Nadam se. Šafat moje breze. Opet šumi breza melodiju novu. Ponosna leprša bez lažnih okova, dok prkosi vetru teškom izazovu, a meni šapuće da snevam iznova. A ja, zatočena, tvoju ljubav slutim, kao da je za nas već odavno tkana, a kako da zvezdu sa nebesa spustim na tlo gde je naša ljubav obećana. E, kad bi na misli mogli da se spoje, spojili bi i želje, iznedrili priču, sreli usnama, želj bi utolili iz izvora gde se sve čežnje dotiču. Rečima ti ne bih pričala o sreći,
jer bez zagrljaja lako nas ne leče. Nježni pogled može mnogo više reći, zato zgrabi život da zalud ne teče. Hvala. Hvala. Evo, zahvaljujemo se još jednom Dragoli koja nam je došla. A iz Beograda nam dolazi gospođa Milka Stefanović-Mimi, koja je član Udruženja književnika Srbije i gospođa je za svoju pesmu Stari spisi osvojila drugo mesto u kategoriji duhovne poezije. Ne znam da li ste znali, evo, pošto mi smo objavili na Facebooku rezultate, pa se pitam da li znate, evo, ja vam sad javno čestitam, drugo mesto ste osvojili. Hvala. Hvala žiriju, posebno zato što je ova pesma inspirisana naukom počivšeg Milosava Čarkića, koji je ceo svoj život posvetio srpskom jeziku, znači izučavanju srpskog jezika, svega srpskog kao i srpskog stiha. Stari spisi. Sedmorečijem krug zatvoren od Servala na Moravi sa srbuljom starom knjigom predačko ognjište slavi. Srpske legende su zgasle i istine prepravljane. U vremenu izgubi se slava na vladarske dane. Srbindu i Kusurbindu obeležje srpsko sledi. Osmom himnom pominju se zapisani u Rgvedi. Srpska kruna zlatila je razvaline Babilona sa urninom car Serbula, gde ostavi trag svog trona. Izbrisan, iskon i presto, obezglavljen svoj put traži. Otvarajte sve vid knjige, istoriju spaste laži. Život vazda na Golgoti, stare iskre slavište, svetlost reči uz molitvu, pala na prvo ognjište. Uz sve ovo ja se izvinjavam, samo jedno, volela bih da, eto, kogod ima vremena, da istraži malo istoriju one šote koja je divno malo pre ovdje odigrana. Ja sam saznala to slučajno pre 30 godina i čitala pre 15. Hvala. Evo, hvala. Zamolila bih gospodina Đidića da dođe, Batu Đidića, da dođe i uruči sliku gospođi za osvojeno drugo mesto i da nam nešto kaže o slikaru Mornaru kome je i posvećena ova likovna kolonija. Evo, gospodin stiže. Gospođi je pripala vaša umetnička slika, ona je osvojila drugo mesto u kategoriji za duhovnu poeziju. Evo, to je jedna slika
koja zapravo ima jednu asocijaciju koja se odnosi na jednu ličnost ovoga kraja, naše Gore List, Mojsinske Gore List, na ličnost Milorada Pavlovića Mornara, koji je krunu svog likovnog umeća ostvario u Kruševcu sa spomenikom trećoj ćerki kneza Lazara, Jeleni Balšić. Pošto ja takođe pomalo i slikam, ja sam pokušao da tu Jelenu Balšić predstavim onako kako je Mornar u svojoj viziji, a nalazi se u Balšićevoj ulici u Kruševcu, predstavio gradu Kruševcu i celom srpstvu. Evo, ja sa zadovoljstvom hoću da vam poklonim, ako to vama hvala. Pripada, ako to vama pripada. Hvala, čast mi je. Hvala veliko. I zapravo da kažem, ko je bio Milorad Pavlović, Mornar, zvani Mornar? Preminuo je nedavno jedna izvanredna ličnost, izuzetan talenat, koji je kao slikar ostavio mnoge tragove kako u okviru raznih udruženja, kao što su bili Dimitrije Simić i Ivan Simić, ili udruženje likovnih umetnika Srbije. Međutim, ono što je posebno važno reći za ovog čovjeka, koji je zapravo odavde, jeste to da je on između ostalog i izvanredan freskopisac. Pre nego što sam došao na ovo sveto mesto u ovom trenutku, uz jedan zapis koji sam ostavio o Mornaru, ja sam zapravo podsjećajući se da sam pre desetak godina dolazio u ove prostore, morao da obiđem malo pre crkvu u kojoj je Milorad Pavlović Mornar ostavio dragocene freske. Ako imate vremena, posetite, pogledajte crkvu, pogledajte kako je veličanstveno islikao celu crkvu, kako je islikao svetog Iliju u vatrenim kolima. I to je ono što zapravo uzdiže ovog čoveka u ovom kraju kao izuzetnu i posebnu ličnost. Ima jedan prorok, Avram, u Dečanima koji kaže da ne treba ostavljati na zemlji ništa od onog što možete imati u sebi, a nosi određeni talenat. Mornar je se odužio svevišnjem i islikao ne samo u crkvu, ja znam da je u ovoj Mojsijskoj svetoj gori napravio još mnogo zapisa gde je ostala njegova duša. Sa ovom veličanstvenom Jelenom Balšić, koji je islikao u spomeniku u jednoj prekrasnoj mozaičkoj kompoziciji, Mornar je se odužio Mojsijskoj svetoj gori na čast. Njemu za ljubav, srpstvo, na ono uzdignuće koje kroz takvo slikarstvo objašnjava ono šta jesmo, našu dušu i naš identitet. Hvala. Evo, ostavljam samo da se zahvalim gospodinu Bati i
žiriju, ovo zaista bilo iznenađenje, nisam znala za nagradu, hvala još jednom, divno za sećanje. Hvala vam puno. Drago mi je da vidim da na našem ovom pesničkom saboru dolaze ljudi koji pišu romane. Jedan od njih je rođen u Derventi, gde je i završio srednju školu, a onda prelazi i živi u Beogradu. Napisao je nekoliko romana i drago mi je da nam se pridružio i sa svojom pesmom, a on je Borislav Nagradić. Dobrodošao, Bora. Hvala, još bolje vas našao. Pozdravljam ovaj veličanstveni skup. Srećan sam da sam danas ovdje na ovom svetom mjestu. Moja pjesma nosi naziv Ne idi, brate. Ona je otprilike rodoljubivog karaktera. Ne idi, brate, graditi dom dušmanima. Ne ostavljaj ovu našu zavičajnu ljepotu. Ostani na svojoj časnoj djedovini, na rodnom ognjištu, dočekaj stotu. Ne idi, rođeni, tuđinu da služiš, on te hoće samo dok imaš snage da radiš. Nikada ti oni sreću i dobro nisu željeli, već huškali da se sa rođenima zavadiš. Ne idi, komšija, gdje te gledaju poprijeko, nikada nam oni prijatelji nisu bili. Vjekovima su nas proganjali i satirali, nejač nam klali i narodu kičmu lomili. Ne idi, druže, tamo gdje te ne poštuju, gdje te čestitog i poštenog poniženo gledaju. Zavide ti što si potomak slavnog Tesle i zlatnog Noleta koje ni igrati ne daju. Ne idi, zemljače, jer te njihovo sunce neće grijati kao tvoje u rodnom kraju. Dušu i snagu će ti zlikovci uzeti, vrati se, ima hljeba i u tvome zavičaju. Hvala. Hvala, Boro, još jednom. Evo, gospodin Mirko će ti uručiti nešto za uspomenu. A evo sada da se zabavimo malo uz muziku naših dragih prulaša. Evo, dolaze nam prulaši i sa Kopaonika, a i sa naših prostora, iz Carskog grada, pa će oni da se predstave spletom svojih, svog sviranja. I da se predstave. Evo, možete se i predstaviti slobodno, vaše ime. Ja sam Milisav Jovanović koji sviram etno muziku u stari instrumenat koji se zove produžena frula. Oh,
Hvala puno, hvala. Evo, imamo još dva gospodina. Možete se isto predstaviti. Slobodan Cakić Cale, tu sam čest gost. I Miša Radović. Miša Radović, iz Brusa. Brus. Jednu pesmu i Čumišan kako. Za Brus. Dobre, sad ću jedno polo na okarinu. Hvala. Maze. Thank you.
Hvala lepo. Slušali ste moje novo kolo, nova čarapanka. Hvala lepo. Rođen je u Globoderu kod Kruševca. Ekonomski fakultet je završio u Kragujevcu. I evo, po drugi put i ove godine nam se priključuje gospodin Miljko Šljivić. Šljivić, bravo Šljivić. Njegova pesma je osvojila pohvalu u duhovnoj kategoriji. Pomaži Bog svima. Pesma se zove Ispovest. Udar groma mi prekinu snove, osvetli pogled tu preko njiva. Da pišem pesme ja noći ove, sveti Ilija mene poziva. I spremi se za pesmu novu, al stihovi ne idu lako. Pritislo nešto dušu mi ovu, da je olakšam ja ne znam kako. Čujem crkvena da zvona zvone, živim u veri, ali se bojim. Zamišljam da sam ispred ikone, gorko se kajem nad gresima svojim. Napolju kiša, lije li lije, dok slušam kišu ikonu gledam, na ikoni lik svetog Ilije, njemu se sada ja ispovedam. Ispovest lagan, sećam se toga, želim i priče s koji tek sledi, iskreno, lako iz srca svoga, jedino tako ispovest vredi. Veliki teret sa leđa pao, pa osjećam se nekako novim, ali u duši tad sam znao, moram u crkvi sve to da ponovim. Više ne čekam da Ilija zove, kada se čeka uvek je teže, da ne bi bilo oko noći ove, skinut ću okov koji me steže. Kad čujem prasa, groma što bije, i vidim munju tu preko njiva, ja se ne plašim svetog Ilije, nekoga drugog on sad proziva. Hvala puno, Miko, samo molim te, sačekaj, evo da ti se uručim nagrada. Da li je prisutna Milanka Bojović-Dosković? Nije. Nije. Slavica Damjanović? Nije. Dragan Vidić? Nije. Jasmina Živković? Nema ni nje. Dragan Mitić? Ali, evo, našla sam nekog za kog znam da je prisutan. Rođen je u selu Štavalj, opština Sjenica, živi i stvara u Beogradu. On je osnivač i pesničkog udruženja Dunavski vali, nadam se da nisam pogrešila. I drago mi je što nam se pridružio ove godine, što je ovde lično, Borivoje Živaljević, čija je pesma osvojila pohvalu. Dobar dan svima, hvala na lepoj najavi. Jedna ispravka samo, udruženje se zove Dunavski venac. Jao, jasno. Udruženje pisaca Dunavski venac svake godine organizuje tri pesnička sabora, božićni stihozbor, vidovdanski pesnički susreti i pesnički sabor u slavu Svete Petke. Sa tog jednog vidovdanskog pesničkog sabora gde su učestvovali neki ljudi sa ovog područja, nisu bili omogućeni da prime zahvalnice i zbornike, pa sam donao da im uručim. Danica Petrović. Danica nije tu, ali je neko ko će da joj ponese zbornik tu. Jasmina Dimitrijević. O, izgleda pa nešto... da ni ona nije tu, ali znači ponese. O, nešto i za mene. Hvala, hvala. I naravno, gospodin Mirko.
Gospodin Mirko, molimo... Mirko je pobilo, nema veze. On je pobilo, ali evo, daćemo mu. Vidio sam ovde neke ratne veterane. Pa sam i ja jedan od njih, pošto nisam u mogućnosti svim damama da uručim po jedan lep stih, bar veteranima da se obratim nekim lepim stihovima. Junaštvo i hrabrost koje iskazaše ne može se kupiti ni za kakve pare. Glave su davali, ne daše košare. Izvinjavam se, samo malo. Stižu tužne vesti s vrha prokletija. Oprošteni pozdrav paloga junaka, ucveljena osta cela familija, preboljeni nisu još rane predaka. Pozdrav tebi, majko, sestri, verenici, ne čekajte meni jer vam neću doći, ali osvojači, strani plaćenici, ovu da ne mogu i ne smiju proći. Prenesite pozdrav i ponosnom ocu. Obruko ga nisam, junački sam pao, pa čestito idem Bogu našem tvorcu, sestrinje suza, mnogo mi je žao. Žalim što je neću izvesti pred svate. Onda kad se bude udavala mlada, neka je drugovi i rodbina prati, a ja ću sa neba da vas gledam tada. Gledaću Srbiju ponosnu i celu, Vojvodinu Kosmet, plodnu Šumadiju, diviću se reci i bistrome vrelu, skriven u oblak što se nebom viju. Hvala vam. Hvala, Boro. Evo i mi nešto tebi da damo, da imaš i ti za uspomnu, ti nama donese, ajde sad malo i mi tebi. A sada bih molila gospođu koja je rođena u Gaglovu kod Kruševca, Gaglo, da se pridruži na pozornici. To je gospođa Ljiljana Tamburić, koja je usvojila drugo mesto u slobodnoj kategoriji sa svojom pesmom Iluzija. Bravo. Dobar dan svima. Zahvaljujem se žiriju i organizatorima. Vama svima prijatan dan želim. Iluzija. Ja sam tebe davno izmaštala. Srmom sam te zamotala, u zlatnu kutiju spakovala i sakrila te između obrva. A prvo zrno iz koga si nastao, bilo je zrno peska koju je Kinez pronašao u ostrigi. Dodala sam kap krvi sa Isusovog trnovog venca, skrenula Nil u tvoje oči i Siriusom ih ozvezdala. Dotakla sam te iskrom iz velikog praska da se trgneš i oživiš. Udahnula sam ti vetar sa Pirineja da prodišeš plućima južnih predela. Na levu sam ti ruku, brojanicu, lestvicu stavila da se pred Bogom ne stidiš. Naslikala sam svoj lik u tvoje zenice da osim mene ništa drugo ne vidiš. Ni najtamniju noći svetionik huk u daljini, ni Nijagarine vodopade zimi, ni Bajkalsko jezero na jugu Sibira, niti druge žene pune mana i vrlina. Zavolela sam te i zatvorila u bocu kao Aladina. Lomila sam trepavice žmureći i krijući te od drugih u mislima. I sebe predugo, predugo obmanjivala, ne shvatajući da si samo iluzija čije sam ime konačno zaboravila. Hvala. Hvala Ljiljo, evo još jednom čestitamo. Evo gospodin Mirko uručit će nagrade.
Čedislavka Popović. Ljiljana Dragić. Dragić. Ali, evo, nekog koji je ovde, koji živi i stvara u Lađarku. Član je Udruženja književnika Srbije i evo ove godine nam lično i dolazi, a bio je učesnik prošle godine. Cvjetin Baja Lobožinski. Bravo! Evo ja. Najlepša hvala, pozdrav za sve. Ognjena zemlja. U ognjenu zemlju daleko od raja, gde večni život smisao gubi, prodana duša vrtlogu bez kraja, ponizno đavolu skute ljubi. Čovjek bez duše, prokletnik zao, za ljubav ne zna mržnja ga ubi, ovo zemaljski život je dao, ponizno đavolu skute ljubi. U paklenoj vatri na onom svetu, zlokobno sijaju krvavi zubi, spaljena duša tražeći osvetu, ponizno đavolu skute ljubi. U ognjenu zemlju, na ivici kraja, gde se skupljaju smrtni gresi, molim jedinog Boga iz raja, pregršt ljubavi hitno odnesi. Hvala. Hvala puno. Drago nam je da si nam se pridružio. Evo, gospodin Mirko, na svom zadatku. Da li nam je ovde Svetlana Delić? Nije. Božica Vezmar? Nije. A neko ko je ovde rođen je u Kruševcu. Diplomirala je na Pedagoškoj akademiji, radila u osnovnoj školi Sveti Sava, živela u Australiji. I majka je trojice sinova, a njena duhovna pesma osvojila je pohvalu. Sa nama je danas Nevena Tatić Karajović. Karajović! Dobrodošla nam. Hvala, pomaže Bog svima. Pesma se zove Ko je Srbin? Ja sam onaj što se krsti sa tri prsta i poji se sa izvora samog tvorca vera čvrsta. Ja sam onaj što prkosi svoj toj sili i smeje se u brke im, makoliko moćni bili. Ja sam onaj što govori i tad cevam, i ako me nema mreže, glasno pevam. Ja sam taj što uspravno uvek stoji, što veruje i ničeg se baš ne bojim. I onaj sam što još piše ćirilicom, i tad zborim dušom svojom svetilicom. Taj sam što s visine pravo gleda, vidi neman, ali neće da se preda. Ja sam onaj što se vazda hrabro bori i sablje mi prađet slavni tad govori. Taj sam, znajte, što će uvek krst da drži. Ponosito napred hodim, izdržim. Ko je Srbin? Kog je roda, pita Neman. Ta je što ne kleči, no i za borbu uvek spreman. Pita Ala, ona crna, što prkosi? Jer u srcu i u duši pravoslavni krst svoj nosi. Bravo! Hvala Nevena, hvala. Da li nam je ovde Dragan Pavlović? A iz Makedonije nam dolazi još jedna gošća,
Tako je. Ona je Gabriela Kostadinova i živi u Pehčevu. Evo, drago nam je da je uspjela da nam dođe. Trebala je i prošle godine, ali je bila sprečena. Ima dosta priznanja i član je Srpskog umetničkog društva u Beogradu. U Beogradu. Blagodaram. Dobar den i od mene. Zadovoljstvo je danas kada se bide na ova sveto mesto i deo od ova manifestacija. Pozdrav do organizatorite i svekako pozdrav do mojata draga prijateljka Jasmina za takvata organizacija. Hvala, hvala puno. Kje vi se predstavam sa mojata pesma Jedne tople julske noći posvetena na mojata pokojna majka. Bila je noć, duga, topla. Ležala sam u krevet, budna, umorna. Gledala sam u plafon jer nisam mogla oka sklopiti dok su mi suze lice kvasile. Nemir neki ušao u meni, slutila sam kraj, ali nisam htjela priznati. Ni ti nisi oka sklopila, bila si budno i tiho plakala. A kad ti bol telo zadrma, grizela si ruke da ne bi zvuk pustila, da ne bi mene probudila. Na svaki minut pitala si koliko je sati. Zašto, majko? Gde si žurila? Jesi li nešto slutila? Jesu li te anđeli zvali? I onda se sve promenilo u jednoj sekundi. Boli su tvoji nestali. Suza sa oka prestali. Bila je noć, vetrovita, ali topla, kada si oka sklopila. Umrla si i nisi znala da si život moj promenila i tugu donela. Blagodaram. Hvala Gabriela, hvala još jednom. A evo iz Kumanova nam dolazi jedna gošća, Elizabeta Pavlovska, i ona je u slobodnoj, u kategoriji za izbor duhovne pesme osvojila pohvalu. Dobar den na site. Deneska mi je posebno čest i zadovoljstvo što sam tuka među vas na ova prekrasna manifestacija. На ова преубаво духовно место. Во тоа прилика би сакала да и се заблагодарам на почитуваната поетеса Јасмина Димитријевич, која ми покани да бидам дел од ова прекрасен настав. Секоја пофалба до организаторите. Им честитам на наградените и на сите учесници. Ви посакувам уште многу вакви успешни манифестации и чувајте ја нашата православна вера, која е единствена светлост во темнината на денештицата. Ќе ви се представам со својата песна «Покајање». Испред манастира стои грешник јадни, сузе рони, Бога моли, да му опрости грехе које чинио је и да га научи како да поштује и воли. На лицу му се туга види, а у очима очај и разочарење. Подгрбавио се пред вратима, nema hrabrosti ni da unutra krene. Krstom se tri put prekrštava, metanije na kolenama pravi. Ništa oko sebe ne vidi i ne čuje, dok mu srce puno pokajanja tuguje i žali. Ah, Bože moj, usliši mi molitve moje, pa se smiluj i oprosti. Nek umrem u istom trenu ako treba, carstvu tvome ti me vodi. Šta će meni život ovaj, pun grehova i slabosti? Bez tebe sam kao suho drvo, osuđenik bez ljubavi i časti. Grešio sam mnogo puta, povredio bližnje, a i tebe. Sada sam kao mrtvak koji hoda, što ne sme ni da u grob svoj legne. Plače grešnik, tiho lipa, teku suze kao kiša, dok zanemljeni svi gledaju šta se dešava u času. Pogodila je svakog suza ovog mučenika. Odjednom doleti sa neba golub beli, pa na grešnikovu glavu stade. Oprošteno ti je čedo moje, ču se glas iz crkve, idi i ne greši više, život nek ti bude pokajanje.
podiže se grešnik u istom trenu, pa plakajući u manastir uđe, poželeo je da tu zauvek ostane, da mu on sad dom bude. Zatreperi srce u svakoga, koji je svedok čuda bio. Na kolenima su svi vernici šaptajući pali. Hvala Gospodi za milost Tvoju nad nama grešnima, nek se Tvoje ime večno slavi. Ispred manastira stoji novi iskušenik, Bogu peva, njega hvali, oči mu pune radosti i sreće. Sada živi ono što ostalo mu je, kao hrišćanin i pokajanik pravi. Blagodara. Hvala puno Elizabeti, hvala i na dolasku. A sada bismo želeli da čujemo mišljenje jednog našeg profesora kuvarstva, pošto je ovo pored pesničkog i etnokulturološki sabor. Pa evo, zamolila bih gospodina Gorana Kuzmanovića da nam kaže svoje viđenje ovog takmičarskog dela u kuvanju jela iz kotlića. Nadamo se da će se sledeće godine još veći broj ekipa pridružiti ovome. Evo, sad će nam gospodin reći. Može, može, evo dajemo vremena gospodinu Kuzmanoviću. Kažem, drago nam je da nam se pridružila eto i etno udruženja i amateri kuvari. A sledeće godine nas možda očekuje još neka disciplina. Može, samo izvolite. Dobar dan. Dragi izlagači, takmičari, gosti, organizatori, domaćini, prijatelji i poslovni saradnici, okupiti se na ovoj predivnoj drugoj međunarodnoj pesničkoj manifestaciji i kulturnim narodnim stvaralaštvom je i način kako da komuniciramo i pokazujemo da jedni na druge mislimo. Da u zdravlju i sa Bogom budemo svi zajedno mirniji i stabilniji u vremenu koje je pred nama, a pre svega da poštujemo jedni druge i gradimo uzajemnu saradnju koja je oličenje profesionalnosti, međusobne koristi i iskrene podrške, a koja za cilj ima uspeh u poslu kojim se svi mi bavimo. Obeležavajući ovu manifestaciju, dokazujemo da smo zaista jaki, jaki religijom i duhom Svetosavlja, koje je kroz vekove bilo i bit će najjače kada je najteže. Zahvaljujem se svima što ste pomno pratili moju malenkost. Ja sam profesor turizma, ugostiteljstva, trgovine, gastronomije i ekonomije, profesor Goran Kuzmanović iz Kruševca. Ostaje samo da organizatori pročitaju i dodele nagrade koje smo na ovoj manifestaciji dodelili takmičarima i izlagačima. Hvala. Može, može. Hoćete vi da nam saopštite? Dobro, dobro. Samo da se konsultujem za ovo što se sada... Može, može. Evo, na kraju ćemo proglasiti i pobednike u kuvanju jela iz kotlića po oceni našeg profesora. Ljiljana Janković živi, radi i stvara u Nišu, tekstopisac je i bave se umetničkom fotografijom i slikarstvom. Dobrodošla. Dobrodošla. Hvala puno. Dobar dan svima. Želim da čestitam nagrađenim učesnicima kao i organizatorima, svi ste bili super. Inače, prvi put dolazim ovde. Rođena sam u Kruševcu, a živim u Nišu. Tako da, baš mi se dopala ova manifestacija na kojoj dolazim prvi put. Novi dan. U pratkozorju čarobne slike. Dočekujem budna svetlo plavetnilo prodiruje u dubini moje duše. Svanulo je jutro. Cvrku ptica radosnim notama razgali mi dušu.
ljubav u meni. U svakoj pori moga tela volim život. Čestitog uma. Zračim iz nekog pozitivnog opstajanja u novom danu. Hvala. Hvala puno. Gospodin Mirko, molim vas. Miroslav Krkić. Rođen je i živi u Čičevcu. Srednju vazduhoplovnu školu u Rajkovcu kod Sarajeva. I evo, drago nam je da nam se pridružio. Član je udruženja pesnika Srb iz Kruševca. Dobar dan svima. Moja pesma za danas zove se Srbiji želim. Da njen narod uvek nebeski bude, ali da voli sve druge ljude. Da zna koliko nas ima i da se ne kači sa velikima. Svi njeni sinovi i kćeri da je vole, vredno da rade i za nju da se mole. Da budu uvek složni i pobožni, da se drže Božje volje jer je to za njih najbolje, da se uzajamno cene i paze jer loša vremena dolaze, porodice da čuvaju, da ih vetrovi ne oduvaju, da uvek lopuže dobiju ono što zasluže, partijskih kadrova da se mane pa da joj svane, deca da je uređuju i čiste pa da joj vodu uvek budu bistre i drugi uspesi samo da se nižu i sinovi i kćeri da je vole i uzdižu. Njena snaga je sloga, porodica i vera u Boga. I ne treba nikog da čudi što naš duhovnik nam želi da budemo ljudi. Hvala. Hvala puno, hvala Mirko. Ne znam, ovaj moj pomoćnik danas izgleda da se gubi negdje, moram stalno da ga zovem. A evo još jednog gospodina koji nam dolazi iz Čičevca, to je Borivoje Bora Vidojković. Evo, Boro, možeš nam se pridružiti na pozornici. Da si Bogo! Dobar dan, drago mi je, imaš najviše Bora. Bora. To je dobro. Da, ima Bore. Da si Bogo! Bora. Veliki pozdrav iz Čičevca, Stromorovlje. Ovde sam, a nisam. Vidim te, druže, u pogledu snenom, tugu, očaj, muku i jad. Drhtava ruka cigaretu steže, a usne ledene u ćutanja beže. Pogled izbegavaš, tuguješ i patiš. Želao bi opet kući da se vratiš. Očima suznim ka nebu bežiš, Bogu se moliš, oproštaj i težiš. Kažeš mi tiho, isprekidano bolno. Od doma mog ništa ne osta, da li je san ili java teška, možda i to bila samo greška. Sve što moje do juče beše, nema ga više, drag ne osta. Tamo gde našu stoku slobodno pojismo i majčino mleko bezbrižno dojismo. Put ka groblju ne postoji više, do juče znanim sve nepoznato srećen. I bunar taj puta bez traga nesta, srce da kuca za malo presta. Ognjište moje, ruševina stara. Ni crkve nema, samo paljevina osta. A ograda čudna, neka vidik zaklanja izlazak sunca i smiraj dana. Neki meni nepoznati ljudi sede na kamen kraj puta što stoji. Kladen se naše tuđe deca mute i grade neke druge nepoznate pute. Brišu mi detinjstvo tu baš provedeno da patim i venem dok život traje. Uzeše dušu, telo samo osta i nikog nema da kaže dosta. Zatrpaše izvor kraj vrbe što beše, samo kruška stara godine niže. Uteši me, ruku mi pruži, prijatelju moj, samo mi priđi bliže. Ne postoji više postupina moja, čeznem i patim, sećanja zovem. Slepom ulicom danima šetam, kud god krenem, svako me smeta. U nebo gledam, čekam svanuća, sa zvezdama pričam, poruke šaljem. Ovde me neće, tamo nemam gde. Sad nemam ništa, a imao sam sve. Hvala lepo. Hvala Boro. Evo, nećemo Mirka, pošto je malo zabušavao, evo Danica će Bori da uključi nagradu. Da li nam je ovde Milutin Pločić?
Još jedna dama, koleginica po peru, nam dolazi iz Kumanova. Ona piše poeziju, prozu, aforizme i dečje knjige. Dobitnica je velikog broja priznanja i zahvalnica. Tričković Ljiljana. Da, nisam ja možda pogrešila, ja sam izgleda pomešala, nema nam Tričković Ljiljane. Evo, ima je. A ima? Ja se izvinjavam, zaista. Nema problema. Eto, mislim, dešavaju se i takve greške. Dobrodošla, Ljiljana. Dobrodošle. Ja sam Tričković Ljiljana iz Kumanova i jako mi je drago što sam ovde prisutna na ovoj manifestaciji. Dolazim ovde prvi put, ali znam sigurno da neće biti zadnji, jer veoma mi se dopada ova manifestacija i ljudi koji su ovde prisutni, svi ste tako pozitivni i volim vas svi. Hvala, hvala puno u ime svih nas. Pročitat ću nešto što se zove Putuj. A što si ti zaboraviti hteo nju s njom? Ma bila je ona dobra tebi, samo si voleo slatkiše. Žena je to, osjeti kad joj muškarca neka druga grize s jedne pa s druge strane. Primeti ona tu neku šupljinu s ćoška da joj fali, pa se baš onako zapne. Pa gde je? Ne može, nije ceo, nedostaje. I dok se okrene drugi ćošak okrznut, onda te kazni tako što ti se više ne da ko nekada, ko žena, majka, ljubavnica. Osjeća se praznina i polako nastaju svađe, ljutna, razmakle ruke, pogled u nedogled. Onda nađeš nju najsličniju njoj. Usput jedeš okolne slatkiše, navukao si se na met. Šta očekuješ od žene koji su te želele samo za sebe? Da te ušuškaju kad im dođeš onako umoran, kad ti se spava, a nisi ih poljubio za laku noć, kao nekada. Da, oni te žele baš kao nekada. I kad se onako umoriš i tražiš rešenje, a rešenja nema, jer ove voliš, a onda, ko telepatijom spojene, rastnute na krstu srama. Toliko su ljute, ranjene, da im to nije dovoljno. Odnose te gde je voda najbrža, bistra, duboka i samo te puste. Putuj. Hvala. Hvala puno, hvala što ste nam došli. Evo. Mihajlo Miljanić nije prisutan ovde, ali je njegova pesma pročitana. Dragana Živić. Uroš Marjanović, da li je ovde možda? Evo, želela bih da vam kažem da nam se u ovoj organizaciji, što mi je drago, pridružilo i udruženje Danice Dimitrijević-Petrović. To je udruženje Mi pomažemo, priključite se i vi, koje se bavi humanitarnim radom. Evo, ona će vam nešto reći o svom udruženju i sa njom su danas i članovi udruženja Osmeh na dlanu. Pomaže Bog. Dragi prijatelji, braćo i sestre, prvo da vam se zahvalim što ste se odazvali u velikom broju i što ste došli na naš drugi međunarodni sabor pesnika, evo sada i etno udruženja, sela, kao i etno hrane. Pa ne bih nešto puno pričala, uglavnom mnogi od vas već znaju, mi smo humanitarno udruženje koje pomaže više porodice koje su materijalno ugrožene, među kojima su nažalost i bolesne deca i deca sa poteškoćama u razvoju.
Ali eto, hvala Bogu, ima uvek dobrih ljudi i do sada sve naše akcije su bile zaista vrlo uspešne i nikad se nije desilo da zatražimo pomoć, a da se ta pomoć ne ispuni i da se porodici ne obezbedi sve to što je neophodno. Da ne bih pričala sad puno, ima mislim dosta toga da se kaže u udruženju. Ja bih zamolila moju dečicu iz udruženja da nam otpevaju jednu pesmu, pa nekom drugom prilikom pričat ćemo malo više i o samom udruženju. Mislim da sad možda i nije baš dan da se priča puno o tome. Ako neko želi da pomogne i da pruži neku pomoć udruženju, može slobodno. Ovdje nam je kutija, ako želite neki prilog da kupimo nešto od namirnica za te porodice, samo izvolite. A evo sada naše dečice. Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s košara da dođe, donese slobodu. Al umesto njega pismo joj je stiglo, od sina junaka i na noge diglo. Vratit kući neću, ti sam već u crkvi, zapali mi sveću, da Bog meni poda, s ljubavcima poda, skupo ceno majko, plaća se sloboda. A sijano kući, ovo mu kaži, tvoje otac sine na nebeskoj straži. Tamo gdje je laza svoju glavu dao, nam to samo sveto mi zapaje dao. Evo, hvala puno dečici na ovoj njihovoj izvedbi. A pored pesnika koji su učestvovali u zborniku, imamo mi i neke prijatelje koji su izrazili želju i poželjeli da dođu da nam se pridruže na ovaj naš sabor. Jedan od njih je Branko Stanković. Evo, gospodin Stanković kaže da ima problem sa grlom, ali evo da ga pozdravimo. On je osnivač ili kako već udruženja pisaca Srbije iz Beograda. Možda sam opet pogrešila. Zastupnik udruženja pisaca Srbije. Da. Evo, žao mi je što gospodin ne može, znači, da dođe pa da se sam predstavi, ali, evo, zato predstavljam i pozivam prvo predsjednika Živorada Miletića književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije. Ćuprija! On nam je došao i doveo svoje, kako on voli da kaže, za njih lokice. Lokice. Četiri divne plavuše su sa njim. I drago mi je da nam evo gospodin dolazi, jer smo im imali tu čast da budemo njihovi gosti. Dobar dan svima. Hvala organizatorima na pozivu i na ovo dobro i održanoj manifestaciji. Pozdrav ispred književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije.
Moja pesma odstupa malo od ovoga, ona je ljubavna. Plave oči kao nebo. Mili Bože, kakva divna žena, kakav osmeh, kakav miris tela, kako lepu ti je Bože stvori, lepotom će svojom ona mene da umori. Plave oči kao nebo oko Đurđevdana, divan osmeh kao zora kad osviće rana, miris tela na proleće, na košeno seno, dao bi ti život svoj, o najlepša ženo. Ništa lepše nema od te žene, kad je vidim razum mi se muti, želo bih da je uvek pored mene, boju njenog glasa baš je lepo čuti. Mili Bože, čuvaj je za mene, želim večnost pored takve žene, da lepotom svojom život mi ukrasi, od tuge i bola večno da me spasi. Hvala. Hvala, a evo jedna od Lokica, Zorica Đakovski. Ali ja gledam, ali ne znam gde je instrument Zoričin. Pa, sledeći put. Zorica je profesor muzike i svira na klaviru, pa je ovo bilo malo šal, jer ne znam da li bi uspjela klavir da nam donese. Zorica također dolazi iz književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije. Dobar dan svima i hvala na ovoj lepoj najavi. Sljedeći put nosimo i onaj instrument na rasklapanje, tako da sve može da se uklopi. Može, može. Biće nam drago. Ovom divnom prilikom pročitaću vam pesmu Živorada Miletića, koja se zove Slikar i pesnik. Pred slikarom žena stoji, on joj slika i telo i lice, a iz drugog ugla pesnik o toj ženi pesmu piše. Slikar sliku naslikao, pa se lepoj ženi divi, a pesnik joj napisao kako samo zbog nje živi. Slikar sliku naslikao, metno je sad na zidu, a pesnik je o toj ženi napisao celu knjigu. Šta bi slikar naslikao da mu nije bilo žena, o čemu bi pesnik pisao, žene im je uvek tema. Hvala. Hvala, hvala. A evo još jedne Lokice. Snežana Miladinović nam također dolazi iz književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije i mislim da će mnogi klubovi da pozavide malo Živoradu na njegovim plavušama. Evo, ja se javljam da budem peta Lokica ako me prime. Dobar dan. Pozdrav svima, Snežana Miladinović. Nisam ja ovde. Nisam ja ovde. Ja sam vam udaljena hiljadama godina od stvarnosti. Utihnula teških vremena, utrnula bez realnosti, pomalo čudna i sama sebi. Često odlutam van svih ovih širina, baš tamo gde je ponor i najveća dubina. Ne, nisam ni nešto posebna, pomalo neozbiljna i u nebo zaljubljena. Samo sam ona koja puno piše. Zamišlja da je ona iz poznatih romana, sasvim obična i sa gomilom ljudi u mislima sama. Nisam ja ovde. Nisam ni Madame Bovary od Flaubera koja sanja o životu, strasti i luksuzu. Samo sam sanjar, obična žena. Nisam drama ni komedija od Dante Alighiera, a po najmanje Lolita od Vladimira Nabukova. Zamišljam orkanske visove od Emily Brontea i veoma često čitam ko zna koji put Anu Kareninu od Lava Tolstoja. Možda previše filozofiram, bežim od smislenog i otuđenosti, pa mi je i stranac od Kamija previše poseban i od moje iskrenosti. Ne, nisam ja ovde, ali sa u zemlji čuda od Kerola je moja trenutna uloga i bežim od realnosti i sopstvenog monologa. Nisam za ovo odgojena. Moja su dela za druga vremena pisana. Nisam ja ovde. Samo vam pišem pesme i svojom dušom stvaram akorde. Hvala. Hvala puno. Evo sada pozivam da nam svoje
svoju pesmu pročita još jedna članica književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije, Zvezdana Milosavljević. Dobrodošla nam. Veliki pozdrav za sve vas, prvi put sam ovde i red je da se predstavim jednom autobiografskom pesmom. Nisam to ja. Mene su ubili s predumišljajem na bulevaru Sumraka, kraj pokislih aleja. Čuo se odnekud hor Jevreja iz opere Nabuko kad me je krvnik iz Asede dotukao i kao Napoleon u porazu kod Vaterloa. Povukla se svetlost bez fanfara oboa u večiti mrak. Ne, nisam to ja. Mene su ubili s predumišljajem, kukavice, mešetari, klevete, tvorci, leutari. Dok si ti, dobrovoljni zatočenik, kao okovan lokotom igrao ruski rulet sa sopstvenim životom. A ja? Ja sam te noći nikad ne došla, laka ko srna ka tebi pošla, na proroka znak. Ne. Nisam to ja. Mene su ubili s predumišljajem između dve revolucije, bez prava na odbranu, bez kaucije. Samo sam lik i šetao iz nekog romana, moravskih vrbaka, polja konoplja i lana. Sa kosom zlatnom i mirisom maslačka, gde ti se uplela snaga, momačka, iz moravskih virova izronila tankotom, kao lament, kao lament nad sopstvenim životom. Ne, nisam to ja. Mene su ubili s predumišljajem. Hvala. Hvala puno, hvala. Evo, pridružit će nam se još jedna članica književnog kluba Dušan Matić iz Ćuprije, Moravka Mladenović, i pročitaće svoju pesmu po izboru. I dobrodošla. Dobar dan svima, lepo nam je ovde. E sad jedna malo ljubavna, da malo dignemo atmosferu. Ljubičanstveno lepršava. Šarena cvetna na preklop. Lepršava, tanka, providna, haljina moja na izvolte. Kršim skrupule, izdajem sebe, hoću da te zadivim. O Bože, ljubičanstvenom haljinom, na telu devojčice, u telu žene. Gledaš, ne veruješ, očima svlačiš, skidaš cveće, ljubičanstveno, pohotno, blještavilo moje pretvaraš uništavilo. Do zore, do svitanja, ogoli moje telo, duša se raspada. Umota je u svoju čežnju, u nadu, u patnju. Ljubi ljubičanstveno, cvetno polje lepršavo, na vetru ogoljeno. Bacam rumenila parfeme, da li sam savršena za tebe? Ljubičanstvena, da uđem u tvoja njedra, da ti darujem sebe, da ti dam dušu za sva vremena, uzmi je sve zajedno sa haljinom ljubičanstvenom. Hvala puno od srca. Iz Dunavskog venca u Borči dolazi nam još jedan pesnik, on je Milošević Dragan. I evo, sada ćemo čuti neku njegovu pesmu. Dobar dan svima, moje poštovanje. Hvala, Danice. Hvala puno, hvala. Moja pesma se zove Kudreč. To je po legendi iz moga kraja. Pravilno bi trebalo da bude Kudreč. Se izvinjavam. Zaboravio sam godine. Crkva mala,
na nedaće svitla, u šumi koja vekove broji, iz zemlje svete koda je nikla, na propanku kaj izvora stoji. U rano jutro, kad zora rudi, dok se orlovo čuje kliktanje, započe sunce šumu da budi, jutarnje službe ču se oranje. S ljubavlju i sa verom u Hrista, narod moli i tanja domno to poda. Ne sluti da čovek srca čista, nehotično tajnu crkvu oda. Topot konja prekide Boži mir, besni asker u oltar ulete, kretoše zlotvori u krvav pir, samotni ropac nebu polete. Turskim zverima bi malo krvi od Hristove nejači poklane. Ko vuk kad se na stado ostravi, u ludilu zla ne zna da stane. Kad nebo se vinu plameni dim, gore ikone i vernika krv, gori krst i Boži pastir nad njim, gore preživjeli i ljudska strv. Težinom svojom krv i pepeo svetu zemlju pod sobom stisnuše. Izvor mali sa nejač strepeo, mesto vode suze mu potekuše. Iz izvora potok suza krenu u dolinu tugu da objavi, da ponese mučenika senu, svirepost da se ne zaboravi. Grekovi prošli, zaborav traže, izgubi se sećanje na žrtve, otoka nema da prošlost kaže, ljudi ne pale sveće za mrtve. Zjezero se širi, nečiji hir, dolinom kuda se potok, kuda je potok teko, i niko ne pamti krvavi pir, niti zna šta je mučenik rekao. Potok suza kao da prkosi u nemoći i očaju svako veče, nad jezerom vetar šapat nosi, prašta i Bože, kud reče, kud reče. Hvala vam puno, hvala što ste nam došli. A sada da se malo i nasmejemo. A evo, mislim da će se za to potruditi jedan od najboljih srpskih aforističara, Bata Kostadinov. Dobar dan svima. Evo par aforizama malo, da se nasmeje. Sve je poskupilo i to nije sve. Država ima duge prste za svačiji džep. Lakše je naći iglu u plastu sena nego dinar u slamarici. Potrošačka korpa košta džak para. Ceo tiraž je razgrabljen. Hitno štampajte još novčanicu. Zašto u tržišnoj utakmici samo radnici dobijaju crvene kartone? Nekada se dizala kuka i motika, a danas samo štab za selfie. Nisu svi političari isti, imaju različite presude. Droga izaziva zavisnost, samo na Kosovu nezavisnost. Otkako je ludnica otključana, traži se krevet više. Jedino što nas povezuje su pokidani živci. Vuk uzalud čeka Crvenkapu i ona čitav dan bleji na društvenim mrežama. Još jedan aforizam. Ko rano rani, noćas nije bio u provodu. Hvala. To je bio Bratislav Bata Kostadinov, jedan od najboljih srpskih aforističara i veliko je zadovoljstvo da sam ga ja upoznao i da se pridružio našem saboru. Inače, Bata Kostadinov je iz Kruševca, ovde živi iz Hvara i sa nama se uvek druži i odaziva se svim našim sakupljenjima. Naravno, ja ću da iskoristim priliku i da pozdravim naše slikare koji su došli da svojim slikama daruju pobednike sa
slikama koje su ovde stvarali na ovim prostorima. Najmlađi među njima je Đorđe Joković, Miročki, Đole, njemu dajemo prednost zato što je najmlađi, ima Đole, Nar, tako nekako. Mirko reka, čekamo poziv. Evo uslediće. Đorđe, hoćeš nešto da ti kažeš nama uopšte o našem druženju, o zadovoljstvu koje ovde doživljavaš na ovoj... Kako ti kažeš, ja radim mikrofon da se pustim pesnicom. Hvala. Tu je naša i... Ajde, nije bila do sada na našoj likovnoj koloniji. Hoće da se pridruži nama Tijana. Ona je profesor likovne umetnosti, radi u školi i evo hoće ona da nam se pridruži i da kaže nešto, neke njene utiske, svoje utiske uopšte o ovom prostoru duhovnosti. Prvo bih hvala na pozivu za učešće na našoj likovnoj koloniji na ovom saboru. Jako lijepo biti ovdje među vama sa svim ovim ljudima. Nadam se da ćemo i ostali godine ovako se govoriti o samo još u većem broju. Tako da poželjela bih svima i lep dan kraja. Hvala. Hvala i tebi. Naravno, tu je naš neizbežan Mačak. On će da se predstavi imenom i prezimenom, inače on je... Neće da se bijem. Pozdrav gostima i domaćim organizatorima. Hvala puno. Ne pričam mnogo, ali radi iz ruku. Hvala i tebi. Naravno, tu je, ne znam da li je ovde ili gore nešto još slika, Dragica Ilić iz Paraćina. Iz Paraćina nije, ona gore radi na ovom brdu preko puta. Naravno, tu je i naš Bata Đidić. Inače, radi znanja, Bata Đidić je bar srpske književnosti. On je, ja mislim, izdao preko 40 ili 50 knjiga. Naravno, on i slika. Malo su godine učinile svoje da je... Eto, nije mogao da izdrži do kraja sa nama da bude. A evo sada malo možete i da zaigrate uz naš dvojac. Gde su nam nestali? Ovde smo. Ovde su. Evo, da se malo proveselimo, pa onda idemo dalje. Imamo mi još gostiju, možda... Možda vam se čini da je ovo malo se odužilo i sve, ali trebamo svakog da ispoštujemo. I onda ćemo da predstavimo jedno udruženje i naše kuvare. Ja sam Inka, duša moja. Prevarte, koja pesmeta. Ajmo, deki. Mik Žegjer, zadužen. Pejda za tom. Pesma nam dolazi... Ja gledao sam sunce na istak... Evo, samo sekundu jednu da kažem, znači molila bih da se ne rasturate. Na kraju imamo zajednički ručak,
pa ćemo onda tako, tako opušteno malo i da se družimo, da nastavimo druženje. Ovo nam pesma dođe s Mura, iz Splita, peve je Kiša Srbinac i Ljubiša Borovac Boki, bratnja Dejan Živković. Ja gledao sam sunce na istoku, kako se budi. Gledao sam oblako jutro, u tisuću boja. Sklapao oči od bola, i skrivao suze. A ona je nestala tamo, daleko u noći. Zbog jedne divne crne žene. Obećanja da će mi doći tužan i sam, čekam je ja. Daleko me nosila ptica, srebrni krila. Zemlju u kojoj je nekad i ona bila. Toliko sam želio sreću i ljubav bez kraja. A život me odveo dalje, daleko od nje. Što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja Jasmina, zar nije ti dosta, to znaj. Jedina moja oljubljena, zar nije ti dosta, to znaj. O Lola, o Lola, ti znaš da nisam milioner. O Lola, o Lola, da pokloni ti čitav svijet. O Lola, da nisam milioner. O Lola, o Lola, da poklonim ti čitav svijet. Zar nije ti dosta što imaš od mene i ljubav što dajem ja? Zar nije
nije ti došta što nijednog časa bez tebe ja nisam sam. Zar nije ti došta što samo bez tebe ne mogu živjet ja, jedina moja Jasmina. Zar nije ti došta to znaj, jedina moja o Jasmina. Zar nije ti došta to znaj. O lola, o lola, ti znaš da nisam milioner. O lola, o lola, da poklonim ti čitav svijet. O lola, o lola, ti znaš da nisam milioner. O lola, o lola, da poklonim ti čitav svijet. Da poklonim ti čitav svijet. Da poklonim ti čitav svijet. Lola, hej. Lola, hey, Lola, yeah, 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 hey, Lola, hey, Lola, hey, Lola, yeah, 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 hey, Lola, hey. Hvala dami gospodo, hvala za pratnju, za tercu gospođe Jasmine, za mix duo, na pratnju gitaru. I vama na pažnji dami gospodo, a sada verujem da će nastupiti par excellence pesnička grupa iz Paraćina. Iz Paraćina. Jasmina, kiss for you. Mislim da si vidovit. Kako si znao da ću sad upravo njih da pozovem? Ja sam progledao. Ja sam progledao kroz lepotu govorenja stihova. A, evo, mislim, jeste pogodio. Jer su nam kao gosti došli i članovi književnog kluba Mirko Banjević, Mirko Banjević iz Paraćina. Evo, njihov predsjednik, Zoran Pavlović, će nam se pridružiti. Drago mi je da su došli. Pre nekoliko dana smo mi bili njihovi gosti u Paraćinu. Dobar dan, dragi skupe. Hvala domaćinima što su nas ovako ugostili ispred književnog kluba Mirko Banjević Paraćin. Pozdravljam vas i prenosim sve čestitke i svim ostalim gostima koje smo danas ovdje imali prilike da upoznamo. Moje vreme. Odlutam ponekad za mislima svojim. Tražim se u vremenu koje više ne postoji. Živim u sadašnjosti, a prizivam prošlost. Znam šta je bilo, nisam siguran šta je došlo. Da li će vreme mene da čeka? Dok se smislim, hoće li da pričeka. Vrtim se uvek u krug, nadam se da se sve ponavlja. Pitam se kom je veći drug, budućnost je došla, sadašnjost jenjava. Dok se ja probudim, vreme je prošlo. Ako sam nešto i propustio, meni i nije namenjeno vreme koje je došlo. Hvala. Hvala puno, Danice, molim. Zahvalnicu književnu. Još jedan član književnog kluba Mirko Banjević iz Paraćina je i Jovana Živadinović, pa bih je molila da nam se pridruži ovdje na pozornici i da nam nešto svoje pročita. Dobar dan svima, lepo je što vas ovoliko ima, što ste se skupili u ovom kraju i što ste svoje selo punite. Ja sam Jovana Živadinović iz Draševice kod Paraćina. Evo, pročitat ću vam sada jednu svoju pesmu. Planina svaka blista još od Hrista. Na planinskim obroncima puno lepih slika ima. Čist vazduh, priroda, bistra lepa planinska voda. Pesma ori po zelenoj gori. Bubnja stari svira, u srce ga dira, što nema pastira. Uz njega i guslara kolegu da pevaju na bregu. Od bola svirka mu sve tiša dok ne padne kiša. Kad se oblak sažali i isplače, bubnjar svira mnogo jače, zadovoljno i veselo, dok oko njega širom brega igraju žmurke, ljudi i pečurke.
Guslar budi, tići poje, prelepo je, prelepo je. Al žalostno što sada, družina mlada, neće da šeta, sela da puni, pa se zato oblak pobuni i isplaše malo jače, sve da srada od povrća, u gradu više da plate, pa će da se u sela vrate. Tačno tako, hvala puno. Hvala, drago mi je što ste nam došli, što ste bili naši gosti. Hvala i vama na gostoprimstvu, lepo je što selo punite i što oživljava. Eto, gledamo da vratimo malo tu tradiciju. Trebalo bi da. Tako u selo svako. Da se yes. Selo, seljak pošten podrži, sreća da ga služi. A ne da. Samo mafijaši da se kite i da Beograd i da lopove štite. Da, upravo se. Evo, malo nas je nasmejala. Lopov Karađorđa, Dušanov zakon da pokrene, pa sve da preokrene. Da, tačno. A evo, iz književnog kluba Mirko Banjević iz Paraćina dolazi nam još jedna pesnikinja, Zlata Jovanović. Bravo, Jovana, trebala si ju. Gospodina, znam, ostavit ćemo na kraju. A ja sebe stavila na kraju. E pa vidiš, htjela sam malo da te iznenadim. Evo, Zlata je iz našeg kraja. Da, iz Čičevca je rodom, ali živi u Paraćinu. Tako je, hvala Jasmini na najavi. I kraj programa malo satira, neću da šteti, nadam se. Dimenzija 2. Slušam priča oko sebe. Svaka se na isto svodi. Ko je koga i koliko ne maštene u greh vodi. Ne mogu da poverujem. Svi klimaju odobrenja, uvijek neko treći krivac tražili da se menja. Sad krenulo na opačke. Odrepa se, širi smog. Munjevita, njiva svaka, ne miriše sena stok. Sve su ptice, pevačice. Gavran više nije crn. Ne vidi se za medalju ruža cveta, ruža svela cveta trn, dara meru prevršila, sveto dok se pocenjuje, sile više zanemele, koliko se nasvetljuje. Na kojoj sam to planeti? Dimenzija koja vlada ili samo zaglavio deo mene u nekada? Evo imamo i još jednog gospodina koji je član književnog kluba Mirko Banjević iz Paraćina, a to nam je Jugoslav Ristić. Ristić. Ja ću se predstaviti nekim aforizmima. Evo, drago nam je da imamo još jednog aforističara. Lep život brzo izbledi ako pritisneš dugme na daljinsko. Državo, svuda te ima, ali te retko viđa. Konačno je Evropa shvatila da nema alternativu, Srbija okreće leđa. Glada narod sanja slobodu, a sit krevet. Ima i on dušu, samo je ne nosi sa sobom. Put u Evropu popločen je srpskim budizima. Vladari i senki... Budite tu u pozadini kad mi prestanemo sa pesmom odmah ulazite. A mora tamo. Ne, vratite. Vratite. Ne, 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 vratite. Ne,